konferenciju za novinare nakon utakmice šestog kola Arkus Lige grupe B u kojoj je Dugočica savladala ekipu Rudara iz Kostolca za 26-18. Sa nama su igrači i treneri obeju ekipa. Prvo ćemo se obratiti ispred gostujuće ekipe. Boško Stanisavljević, Boško, tvoje utisci. Može. Pa pre svega dobro veče, čestitam Dugočici na zasluženoj pobedi, bili su apsolutno bolji večeras. Mi nismo ispoštovali ništa od onoga što su se dogovorili, izgledali smo jako loše na terenu. Mislim, ne znam što više kažem, sve najbolje želim u nastavku. Mi idemo dalje, spremamo se sledeću utakmicu i to je to. Hvala, lepo ispred domaće ekipe, obratit će se zvanično najbolji igrač utakmice, Miroslav Kotić. Miroslave, kako si ti video ovu utakmicu? Pre svega čestitke gostiću ekipi. Lično mislim, sam se malo pribojavao znajući kvalitet Kostolca. Utakmicu smo relativno loše otvorili, pogotovo u napadu, bilo je to puno grešaka, međutim, ono što je važno da je odbrana bila na nivou tokom, mogu da kažem, skoro svih 60 minuta, negde pogotovo od 20. minuta kada smo zaigrali zaista sjajno. Ovo je veoma bitna pobjeda za nas. Približava nas play-offu, gostujućoj ekipi takođe želim ulazak u play-off i nadam se da ćemo se videti, vidit ćemo se sigurno, a nadam se i u play-offu. Hvala vam puno. Hvala puno igračima, mogu ono počuvati. Završnu reč, svoje viđenje utakmice daće i trener obeju ekipa, trener Rudara Dragan Ajdačić. Dobro večer svima, čestitao bi mom kolegi i njegove ekipi, bili su večeras znatno bolji. Moja ekipa nije ličila na sebe, nekih 20 minuta je i odigrala nešto kako treba. Od 20 minuta bukvalno postala samo jedna ekipa. Mi znamo, ostaju ti problemi da malo rešimo te neke greške koje smo pravili tokom prethodnih utakmica. Još jednom bih čestitao kolegi i ovo je sigurno pobjeda za, da kažem, bliže su play-offu. Nadamo se da ćemo i mi se naći tu, tako da sve čestitke još jednom. Svoje utiske i viđenje utakmice daće i trener domaćina Saša Pejčić. Izvolite. Dobro večer. U pripremi ove utakmice moram da naglasim da smo bili u pripremi utakmice sve vreme, celu nedelju radili smo na tome, znali smo, imamo veliko poštovanje, veliki respekt prema ekipi Kostolca, Rudara iz Kostolca. To je ekipa koja zna da igra rukomet, koja igra dugo godina ligu, odlično vođenje, naravno. Ove, šta da kažem, dobre odbrane, golmanske, dobra odbrana. Ja mislim da smo u drugom poluvremenu, ja nisam siguran, možda 6 golova primili. 7 golova smo primili, što je stvarno, pa i sam krajnji rezultat, 18 golova, govori o tome da je odbrana bila dobra, naravno uz dobru odbranu Miroslava Kocića. Čestitam na fair igri Rudaru, želim sve najbolje, nadam se da ćemo mi tokom godine da se sretnemo još 3-4 puta sigurno. Da, tako da, to je to, okrećemo se nove utakmice, idemo dalje, cilj imamo svoj, to je play-off, vidjet ćemo, idemo ka tome. Hvala trenerima.